Na kraju radnog dana potrebno je zatvoriti radni dan, to je zatvoriti smenu. Da bismo to postigli, potrebno je da otvorimo opciju radni dan. Pre zatvaranja smene potrebno je razdužiti gotovinski dug koji korisnik, to je kasir, duži, pritiskom na dugme razduži. Nakon završetka te operacije potrebno je zatvoriti smenu. Kasa će nam ponuditi da odštampamo izveštaj smene, ukoliko je to potrebno, možete odgovoriti sa da, ukoliko ne želite, odaberite opciju ne. Naravno, pored izveštaja smene, tu je sijaset drugih izveštaja koje možemo vidjeti pritiskom na opciju izveštaj. Prvi izveštaj koji je ujedno i najčešće korišćen je presek stanja. Presek stanja, potvrdi, će pokazati trenutni promet od 00 ujutro do momenta kada ga štampate, gde ćemo vidjeti koliko je otkucano gotovinom, koliko karticama, bezgotovinski, kolike su refundacije i ostali podaci. Dugme štampaj će odštampati taj izveštaj ukoliko vam je potreban u papirnoj formi. Strelica unazad nas vraća korak nazad. Periodični izveštaj obično traži knjigovodstvo na kraju svakog meseca i njega možemo odabrati tako što ćemo umjesto opcije danas reći po datumu, odabrati početni datum, odabrati krajnji datum i reći potvrdi. Dobijeni izveštaj takođe možemo štampati pritiskom na dugme štampaj. Još jedan od interesantnih izveštaja je ukupan promet. Ukupan promet će, pored finansijskog dela koji vidimo na dnu, pokazati takođe i količine artikala koje su prodate. U ovom slučaju 128 Coca-Cola, 4 Fante i 2 usluge popravke. I on je bitan svima onima kojima su potrebne takve informacije.